Pre više od 2 godine predsednik Srbije Aleksandar Vučić javno me nazvao šefom međunarodne bande lopova. Ja sam ga naravno zbog toga tužio. I evo, već 2,5 godine, sve ovo vreme Aleksandar Vučić nema hrabrosti da se sa mnom suoči ni na televiziji, ni u sudnici. Danas je u Palati pravde u Beogradu bilo još jedno ročište u mojoj tužbi protiv Aleksandra Vučića. I ni danas, naravno, Aleksandar Vučić nije imao hrabrosti da se lično pojavi. Ali u svoje ime poslao je nekog drugog. Poslao je nasilnika i osuđenog silovatelja Simu Spasića. Sa naređenjem da me spreči da se ispred Palate pravde obrati medijima. Tako što će vikati u megafon, tako što će stvarati pometnju i tako dalje. Moj tim, advokata i ja, naravno, nismo dozvolili da budemo isprovocirani od strane Sime Spasića, mi smo pozvali policiju, koja je došla nakon 15-ak nekih minuta, bilo je više policajaca, neki su bili u uniformama, neki su bili u civilu, ali policija, nažalost, nije smela da reaguje. Nije smela da ukloni sa lice mesta Simu Spasića, koji u tom trenutku vrlo očigledno i pred mnogo kamera domaćih medija kršio javni red i mir. Policija je tokom tih 45 minuta imala više poziva. Policajci koji su tu bili na listu mesta imali su više poziva prema svojim nadređenima, ali očigledno je da su im nadređeni naredili da ne smeju da reaguju. Policajcima je bilo jako neprijatno. Imali su pognutu glavu. Nije bilo normalno da ne smeju da reaguju u takvim okolnostima i to je bilo svima jasno. I to se dešavalo pred kamerama medija. I to je bila jedna dobra slika, jedna precizna slika toga u kakvoj situaciji se nalaze institucije u Srbiji danas. Ponižena policija ispred zarobljenog sudstva. Ja od svoje tužbe protiv Aleksandra Vučića neću odustati. Ja nisam šef međunarodne bande lopova, ja nikada u životu nisam uradio ništa što bi me stavilo u sukob sa zakonom. I činjenica da je Vučić tako o meni govorio, će kad tad dobiti svoj sudski epilog. Ja od svoje tužbe ne odustajem. Ne zbog sebe lično, ne zbog svoje moralne ili materijalne satisfakcije. Ja to činim zbog toga da bih pokazao da je pravda možda spora, ali dostižna, čak i u Srbiji. Da bih dokazao da ne možete baš sve raditi i govoriti ukoliko ste na vlasti. Ja ću kad tad dobiti tužbu protiv Vučića. Ja ću kad tad dokazati da je Vučić lažov i da me je napao bez jednog jedinog argumenta. Ali kao što su danas policajci bili pognute glave ispred Palate pravde, danas su pognute glave mnogi građani Srbije. Treba da dignemo glavu. Treba da se suprotstavimo Vučićevim perjanicama, Simi Spasiću, njegovim ministrima, njegovim batinašima, njegovim biznis prijateljima i tajkunima, njegovim nazovi novinarima, onima koji nas danas u Srbiji drže zatočenicima u sopstvenoj zemlji. Dakle, ne odustajem od tužbe protiv Vučića, kad tad će kukavica morati da se sa mnom suoči i tada će se pokazati koliki je lažov. Hvala.